Mamă, bag tu cu două. Dima acesta, restul zavrii, sta cu ce sta. Vite mă, vite mă, ștă. Da? Dobre, Ana. Ja sam inspektor, Ivan Lučić, ovo je moj kolega. Možemo ući, okruću. Da, da. Ja znam nešto, moja sestra je odžeta Ana Kovačević. Ne, nikad je vidio. Možda je upravo za to gradu kad se vidio. Ne, inače ne, ne poznam. Pa da nađe to gada, razbi bi ga stvarno. Dobro, dobro, smiri. A ništa onda, vidimo se. Da možda dođemo. A možda nešto, kad nas? Ajmo nešto do ovog, ajde. Da. Dobra, možete malo izaći. Policija. Trebamo vaša lipa. Da, vi ste bili jučer između 13 i 15. Kući. Jeste bili sami ili imate nekog? Sam sam bio. Znači nemate alibi. Ne. Može malo pregledat kuću vašu? Ma ne, sad ga mi je trenutno u nervu. Doći ćemo sutra, pa vidjet ćemo kad počistite kuću. Da, da, da. Doktorima što sam izlječili ruku. Super si ti, tvoje ljudi i svi, hvala ti sam. Da, da, čem? Pošti bio dobar ovo cijelo vrijeme, kanon, i što je samo za tebe. Hvala ti. Idemo po moju sestru. Trebamo prestrast vaše stanište. Rekli smo da ćemo doći. Prestrašenost u vašem glasu ću. Malo sam nervozan pošto zbog policije. Pa ću to pozvati. A dobro, idete kući i vidjet ćemo što će vidjeti. Želiš mi pomoći protiv policajca? Može. Evo što.